Moleći krunicu, nikad nisam razmišljao da činim nešto što Bogu nije milo, sve dok nisam čuo za doktora Miroljuba. Budući da sam katolik, zanima me zašto misli da je molitva na zagovor Marije Djevice idolopoklonstvo. Vidi, prijatelju, ta molitva krunica koju ti moliš, to je mantra. To je nekoliko rečenica ili jedna rečenica, spojena od nekoliko rečenica, koju ti trebaš da ponoviš više puta. I onda imaš brojanicu i ti klikćeš. To ti je kao što imaš, to ti je oblik padanja u trans. To ti je kao Hare Krishna. Znači, njihova molitva Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Hare, ne znam, klik. Pa ponovo. Hare Krishna, Hare Hare, Hare. I onda to se ponovi ne znam koliko, 100, 200, 300 puta. I onda ti kad ponavljaš istu stvar, to ti je kao rock and roll. Pa onda ovo je tehno muzika. Tuc, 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 tuc. I ti tako padaš u trans. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare. Zdravo, Mario, Carice Nebeska, da, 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 klik. Da je Carice, Carice Nebeska, Carice Nebeska, bla, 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 klik. Da, da, da. To je mantra, to nije molitva. To je mantra. Molitva je kad se moliš Bogu svojim rečima. Zamisli da ćeš ti pred svog oca. Dragi tata, hvala što si me rodio, hvala što si brinuo meni kad sam bio mali, hvala što te... Dragi tata, hvala što si brinuo meni, hvala što si me rodio, hvala što... I to sad ti pred svojim ocem ponavljaš 50 puta svaki dan. To tako treba. To tako treba. Naučite neki autoritet, neki pamet. Ti možeš svom ocu zahvališ, hvala ti oče, sve što si mi dao. A pre svega se moliš nebeskom ocu, svojim rečima. Hvala ti Bože što sam živ i zdrav. Pomozi da ozdravim, pomozi da ono što radim bude na proslavu tvojeg imena. Pomozi si u mojoj porodici. Pozdravi, pomozi da ozdravim duhovno i fizički. I tako dalje. Znači, moliš se pre svega za duhovne stvari. Kad budeš bio duhovno bogat, onda ćeš biti materijalno. A ključ je duhovno bogatstvo. Da se učiš moralu, da znaš šta je Božji zakon, da poštuješ Božji zakon. Evo, pogledaj šta se radi u Crnoj Gori. U Crnoj Gori se radi to što se radi zato što ljudi ne poštuju Božji zakon. Ne samo Srbi, nego i ovi Crnogorci, i Albanci, i Hrvati, ovi. Ne poštuju se Božji zakon i onda luda kuća. Na celom svetu se ne poštuje Božji zakon i zato u celom svetu imaš ludu kuću. I sad ti moliš krunicu. Ti izađeš pred Boga, zamisli, izađeš pred oca, hvala ti, oce, Znaš, otac bi mislio da si poludeo. Vodio bi te kod psihijatra. Znači, treba se moliš Bogu svojim rečima. E, priča. To je svrha molitve. A ovo, to što se ti moliš krunicu i zdravo Mario, to je mantra. Kao Hare Krishna, to nije molitva. Ali to imaš svuda. To imaš i kod Jevreja, to imaš i kod muslimana, to imaš u svim religijama. Tu mantru kao molitvu. Samo na drugi način. I zato svi narodi su religijski tako kakvi jesu, propadaju, nemoral svuda, ljudi se bave tim glupostima, niko ne čita Božji zakon i da živi po tome.